Dobrotoljublje za svaki dan. Ne može čovjek oslanjajući se na sebe hoditi putem spasenja. 27. januar, 9. februar. Prenos moštiju Svetog Jovana Zlatoustog. Prema tome, sine moj, onaj koji hoće da uzme krst i pođe za Hristom, treba iznad svega da se stara o poznanju i razboritosti, uz neprestano preispitivanje svojih misli, uz mnogi trud za spasenje i veliku privrženost Bogu, kao i uz raspitivanje kod jednodušnih i jednomislenih slugu Božijih, koji se podvizavaju istim podvigom, da se ne bi desilo da, ne znajući ni kuda ni kako da usmeri svoj put, zaluta u tamu bez svetlosti. Jer koji hodi oslanjajući se samo na sebe, bez evanđelskog znanja i rukovodstva, često se sapliće i upada u mnoge jame i mreže lukavoga đavola. Često luta i upada u velike nevolje i ne zna gde će na kraju stići. Mnogi su prolazili kroz velike podvige samoumrtvljavanja i mnogo toga su podneli, i mnogo znoja prolili radi Boga, ali su njihova samovolja, nerasudljivost i izbegavanje da se obrate bližnjem za spasonosni savet, sve te njihove trudove učinili nebogougodnim i uzaludnim. Sveti Marko Podvižnik.